Zdravo internete, zdravo dobri ljudi, dobrodošli nazad na kanal Balkan Dirazer, dobrodošli na još jednu epizodu iz serijala Horror priča. Verovatno ste do sad čuli da trebamo da pazimo na to šta želimo i da nikada ne znamo ko nas sluša. Ova istinita priča govori o tome da nam se nekad dešavaju stvari koje ni sami ne umemo objasniti. Ova priča govori o tome da ne trebamo se upuštati u nešto što nas može koštati više od našeg života, može nas koštati naše duše. Pa bez daljeg zadržavanja krećemo sa pričom. Ova priča koju ću vam danas ispričati je nešto što me noćima ganja, nešto zbog čega nisam u stanju da spavam, da jedem, jer imam osjećaj kao da nikada nisam sam. Kao da su uvek tu, gledaju me i čekaju da potkleknem. Čekaju me da napravim grešku i da odustanem. Pa ti pišem, dragi Reddite i čitaoče sa Reddita, u nadi da ćeš mi pomoći da nađem mir i oslobodim se negativnih sila i energija koje me prate. Još kao mali imao sam osjećaj da nigde ne pripadam, bio sam drugačiji od drugih. Naime, danas introvertnih osoba je sve više, ali tada nije bilo tako. I ostali ljudi bi nas gledali čudno, pokušavajući da razumeju šta pobogu sa nama nije u redu. Kako to da ne volimo izlaske? Kako to da ne volimo žurke, razgovore sa ljudima? Kako da ne volimo glasnu muziku u nekoj diskoteci, gde se nalazi gomila ljudi i muka nam je na samu pomisao da budemo tamo. Pošto smo bili takva retkost, uglavnom smo bili, pa nazovimo, atrakcija, jer ne bih želao da se drugačije izrazim. Naime, kad god bi nas videli da izlazimo negde ne našom voljom, već uglavnom bivamo nagovoreni od strane drugih osoba da izađemo. A kada nas vide na takvim mestima, uglavnom budemo uvek predmet za Dobro, reći ćemo šale. Ovo je priča koja govori o tome kako sam bio zlostavljan i umalo nisam umro zbog strane mojih vršnjaka. Jedne večeri, devojka koja mi se svidela je rešila da mi priredi iznenađenje. O ne, nije bilo iznenađenje kakvo očekujete. Ne. Pozvala me da izađemo naveče i da se šetamo i da provedemo noć u parku pod vedrim nebom i mesečinom, koja je bila nešto jača te večeri. No kada smo stigli u park, ubrzo sam shvatio da ovo nije onako kako sam zamislio. Zbog toga što su tu naišli i glavni predatori u mojoj školi, glavne siledžije koje su uživale u maltretiranju slabijih od sebe. U parku se nalazilo Veštačko jezero, koje je bilo u ovo doba noći ledeno, ali to ih nije sprečilo da me odvuku i ubace u jezero. Sreća je moja što sam dobar plivač pa se nisam udavio, ali nakon što sam izašao iz vode, odvukli su me i vezali za drvo u Donjem Vešu, gde bih proveo noć. A kako sam umro, verovatno se pitate. Pa zbog hladnoće i zbog toga što sam bio mokar, dok me napokon neki dekica nije našao i pozvao hitnu pomoć. Dobio sam hipertermiju i zaglavio u bolnici skoro nedelju dana. Lekari su mi rekli da sam imao sreće. Da su me našli malo kasnije, verovatno ne bih bio živ. Policija je bila umešana u sve ovo. No, to i nije bitno, zato što ono zbog čega sam ovde je mnogo gore od onoga što sam do sada pričao. Dok sam bio vezan tako i borio se za svoj život, prolazile su mi crne misli u glavi i razmišljao sam o osveti i kako bih voleo da ih više nema. Nisam ni očekivao šta sam tada uradio. Prošla su nekih 2-3 dana od kako sam izašao iz bolnice i desilo se nešto nezamislivo. Jedan od likova iz škole koji su me tada maltretirali je doživeo saobraćajnu nesreću. Udario ga je auto i zaglavio je u bolnici na ortopediji. Ali čudna stvar je što u noći pre nego što sam otišao u školu i saznao za vesti, imao sam jako neobičan san, barem mislim da je bio san.
Sjećam se raskršća i sjećam se da mi je na raskršću prišao čovek sa bradom. Tih neobičnih, žutih očiju, koje su blještale tako da kada bi vas pogledao, imali biste osjećaj da vam prodiru direktno u vašu dušu. Rekao mi je da je jedan od ljudi koji su me maltretirali to veče zaglavio u bolnici i da ako mu ne verujem, sutradan u školi uverit ću se kada čujem vesti. I da ćemo još pričati. Kada sam se probudio, bio sam sav preznojen i nisam mogao da otresem osjećaj da me nešto zlo gleda, a one žute oči su mi nadolazile u mislima skoro svaki put kada bih trepnuo. Otišao sam u školu i stvarno ono što sam sanjao i desilo se. Marko je zaglavio u bolnici, nije bio u kritičnom stanju, ali je imao polomljenu ruku i nogu i 2 polomljena rebra. Kada sam čuo vesti, tresao sam se od straha. Bio je to strah kakav nikada nisam do sad osetio. Kako je ovo moguće? I da li je ono što se desilo bio samo san ili nešto više? Kada sam ponovo trebao da odem, da spavam, bilo me je strah da to uradim. Šta ako opet dođe ovaj demon? Ili šta je već? Šta ako mi ponovo dođe u san? I šta ako se ponovo nešto loše desi? Tako je i bilo. Nakon što sam zaspao, opet sam bio na istom raskršću, gde mi je ovo biće izložilo ponudu. Da mu prodam svoju dušu i da će mi sve ići od ruke. Ali začkoljica je bila ta da ću, pošto to uradim, umreti za tačno 15 godina. Objasnio mi je ritual i šta trebam da uradim i kako to da uradim. Ja sam naravno odbio. Ali i do današnjeg dana, nakon 3 godine od tog dana, muče me stvari koje ne mogu da objasnim. Dešavaju mi se loše stvari. Da me opet nateraju na to da padnem u iskušenje i da poželim isto. I naravno jedna od tih stvari bi se magično rešila, a demon kojeg sam pomenuo ima mogućnost da promeni svoj izgled u zavisnosti od situacije i trenutaka koji se dešavaju. Jedina stvar koja ostaje ista jesu te žute oči koje vam prodiru u dušu. Svaki put kada bi promenio svoj izgled, pokušavao bi na drugačiji način da me ubedi i svaki put bi mu priča bila primamljivija. Nekada bi izgledao kao mlada devojka, nekada kao advokat, nekada kao stariji čovek. Uglavnom, vrbovanje nije prestalo do današnjeg dana. Ne mogu da spavam lepo noćima, jer osjećam da kada sanjam, kao da mi nešto ili neko kida dušu. I onda bi me opet nagovarali da je prodam, ne bi li mi sve krenulo od ruke. Ubrzo mi se nakon tog susreta sa ovim demonom razbolela baba. Bila je na samrti, a meni je bilo ponuđeno da uradim to i prodam dušu, a ona će živeti. Odbio sam. I ona je nakon 2 nedelje umrla. Ne znam da li sam stvarno mogao da je spasim. Muči me taj osjećaj krivice, jer da sam pazio šta sam tada pričao, možda se ne bi dešavale ove stvari. Sada mi je mlađa sestra bolesna i ima rak na mozgu. Doktori joj kažu da ima još 1 godinu dana života. Možda mogu da je spasim. Ako zaista ovo uradim, prodam svoju dušu, pa sad od tebe, dragi čitaoče, tražim pomoć jer ne znam šta da uradim i kako da se izborim sa ovim problemima koji magično nadolaze. Ukoliko ste ljubitelj horor priča i želite još ovakvih klipova, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, ostavite like i napišete komentar. A ukoliko neko od vas ima neku priču koju bi želeo da podeli i koju bi želeo da ispričam u nekom od narednih klipova, to možete uraditi tako što ćete poslati na mail u opisu ovog videa. Vidimo se drugi put. Pozdrav!